Mislim da nam jako nedostaju takmičenja, posebno ako se uzme u obzir da smo od marta, da smo poslednji put veliko međunarodno takmičenje imali u martu prošle godine i to je bilo prvenstvo Evrope u Vroclavu. U međuvremenu smo imali par takmičenja u malom kalibru i ova domaća takmičenja u vazdušnom oružju. I po mom mišljenju, naravno, to je malo. Sa druge strane, to je maksimum koji mi možemo u ovom trenutku da napravimo s obzirom na trenutnu situaciju koja je u svetu, jeli, sa virusom. Niš je prošle godine dobio modernu streljanu zahvaljujući pomoći države. Ministarstvo omladine i sporta izdvojilo je sredstva za izgradnju objekta u kome postoje uslovi za održavanje i međunarodnih takmičenja. Olimpijski komitet Srbije sa svojim partnerima donirao je deo opreme. Pomoć je stvarno neizmerna. Ja sam završila karijeru svoju, da kažem, mogu da kažem sa ponosom. Imala sam dosta, da kažem, uspešnu karijeru, ali nisam doživela ovako lepe, da kažem, uslove za bavljenje streljaštvom. Ali cilj mi je bio da ako radim kao trener, da bar imam dobre uslove i za one buduće generacije i ja da radim kao ovaj trener. Sponzor Olimpijskog komiteta Srbije poklonio je klubu elektronske mete u jesen 2016. još dok je bila stara streljana. To je bila nekako prekretnica za naš klub. I to je bila jedna ideja, sad se ježim, znači kad su nam javili da će preko sponzora Zaječarsko pivo, Zaječarska pivar ili Heineken doći u klub i da kažemo izviti situaciju. Olimpijski komitet je bio upoznat sa situacijom u Seškom klubu u Nišu koji ima olimpijce, da smo jako teško živjeli u vrlo skromnim uslovima i praktično na predlog Olimpijskog komiteta mi smo dobili tada veliku donaciju i kupili smo elektronske mete. Kupili smo elektronske mete koje nam jako puno znače za savremeno streljaštvo, za svakodnevni trening i ja sam beskonačno zahvalna Olimpijskom komitetu i Zaječarskom pivu. Srbija za sada ima 6 kvalifikovanih takmičara za olimpijske igre u Tokiju. Još uvek nije potpuno jasno kakvi će biti zdravstveni protokoli tokom takmičenja u Japanu. Ja sam učestvovala u Barceloni koja je bila onako turbulentna i tad smo bili pod sankcijama, sve je bilo napeto, sve je bilo neizvesno. Ali kad sam se 2 godine ranije kvalifikovala za Peking, sve sam drugačije uradila u odnosu na Barcelonu. Spremala sam se i duže i mentalno sam se spremala da odolevam svim pritiscima više sa strane medija, ljudi koji su previše očekuju od sportista i oni prave najveći pritisak. I onda sam pokušala da se izolujem, nisam mnogo ni pričala o tome. Radila sam vredno, trenirala sam tada sa svojim trenerom. A Peking mi je ostao za ceo život najlepša uspomena. Ponosna sam na to finale, malo je falilo znači za medalju, ali sam izuzetno ponosna na svoj tadašnji rezultat i na finale i na ceo taj period. Same te pripreme za taj Peking su bile fenomenalne. Lidija Mihajlović je legenda niškog i srpskog streljaštva. 2 puta učestvovala je na olimpijskim igrama. Ja sam učestvovala u Barceloni koja je bila onako turbulentna i tad smo bili pod sankcijama, sve je bilo napeto, sve je bilo neizvesno. Ali kad sam se 2 godine ranije kvalifikovala za Peking, sve sam drugačije uradila u odnosu na Barcelonu. Spremala sam se i duže i mentalno sam se spremala da odolevam svim pritiscima više sa strane medija, ljudi koji su previše očekuju od sportista i oni prave najveći pritisak. I onda sam pokušala da se izolujem, nisam mnogo ni pričala o tome. Radila sam vredno, trenirala sam tada sa svojim trenerom. A Peking mi je ostao za ceo život najlepša uspomena. Ponosna sam na to finale, malo je falilo znači za medalju, ali sam izuzetno ponosna na svoj tadašnji rezultat i na finale i na ceo taj period. Same te pripreme za taj Peking su bile fenomenalne. Ključno je da olimpijci Srbije, kako iz ekipnih, tako i iz pojedinačnih sportova, imaju na koga da se oslone tokom priprema i takmičenja. Šta je bitno što olimpijski komitet prepoznaje tačno gde treba, šta treba, tu je i ulagao i u elektronske mete i bolje uslove i sve ono što je potrebno strelcu ne samo danas za sutra, nego jedan duži period za spremanje za olimpijske igre. Streljački klub Niš proslavlja 140 godina postojanja. Prošlog vikenda u ovoj streljani na prvenstvu države takmičili su se seniori, a nedelju dana ranije juniori. Iskorišćena je prilika i da se uruče nagrade takmičarima koji su obeležili 2020. godinu.